Šta ćeš to isti, jel? Ne čačkaj ga, pusti ga, pusti baš. Imamo to. Samo nama da bude tu. Live sam, ostajem live do... Test 1, 2, 3, test 1, 2, 3, test 1, 2, 3, 4, 5, 6, test 1, 2, 3, test 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovo bi malo glasnije. Samo jedan, sad ću. Šta je rekao, se dižem, a? Jesi ušao? Test 1, 2, 3, test 1, 2, 3, 4, 5, 6, test 1, 2, 3, test 1, 2, 3, 4, 5, 6, test 1, 2, 3. Balans ko nije uradio može. Test 1, 2, 3, test 1, 2, 3, 4, 5, 6, test 1, 2, 3. Hvala. Proba samo za RTS. RTS, da li imaš sada kvalitetan nivo zvuka? Test 1, 2, 3, test 1, 2, 3, 4, 5, 6, RTS, kakav si? Ona ima pitanja. Ok. Da vidim da li... Jesi digo link, Ljubav? Test 1, 2, 3.
Ja idem. Šta? Ostavljam te sa Barbarom, Ej. ja idem. Moramo... Šta kažeš? Ne si majke ti imamo rasvetu ili? Gde je on? A? Dalje. Ono tamo u torbi, mislim da je cijela velika torba. Jer imamo da presno dobili smo još neke baterije koje nam kup na trebaju. Imamo tamo u torbi ispod stola. Kako ne bi, ti kao pričaš, a svi ovo... To ne bi mogu majke. Ništa, evo hoćeš pojačat ću malo internet, čisto da čuješ. Ne, ništa. Šta da radiš? Čekaj.
Mi smo uključeni, jel tako?
Dobro večer, dragi kolege. Nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost obratit će vam se predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Predsjedniče, izvolite. Poštovani građani Srbije, pre svega, uvaženi novinari, malo pre sam razgovarao sa Markom Đurićem, on je na putu za Beograd, biće primljen u nekoj od srpskih medicinskih ustanova. Rekao mi je da ima određene probleme, ali mi ne umemo da plačemo i kukamo kako to umeju neki drugi, tako da kuknjavu ćemo da ostavimo nekim drugima. Ja sam došao da vas upoznam sa brutalnom provokacijom, sa činom bezumlja i najtežim kriminalnim aktom koje su prištinske vlasti očigledno podržane od pojedinih zemalja danas provele na Kosovu i Metohiji. Naime, interesantno je to da su svi mediji i ovde u centralnoj Srbiji i na Kosovu i Metohiji i mnogi svetski mediji želeli da nas upoznaju sa tobožnjom činjenicom kako Marko Đurić nije pušten na Kosovo, kako mu nije dozvoljen ulaz, jer nije poštovao procedure, jer je pogazio procedure koje su dogovorene sporazumom koji smo potpisali i prihvatili u oktobru 2016. godine. Ja sam ovde zarad celokupne svetske javnosti, a kada završim ovo obraćanje građanima Srbije i prisutnim novinarima, molio bih vas da kada završim dostavite ovu dokumentaciju, kompletnu dokumentaciju svim novinarima ovde prisutnim, svim albanskim novinarima, srpskim novinarima, svetskim novinarima. Molim vas da me slušate šta govorim. Dakle, a doći ćemo do zaključaka sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Petak, mart, 23. u 9 sati i 44 minuta pre podne. Dakle, to je više od 72 sata, to je 74 sata pre nego što će se odigrati događaj na Kosovu i Metohiji. 74 sata i 16 minuta. Ne, boga mi više. I još 44, boga mi, to je 75 sati tačno. 75 sati pre nego što će se događaj odigrati, Kancelarija za Kosovo i Metohiju u skladu sa procedurom koja je uvek, svaki put do sada poštovana, obaveštava nadležne organe na Kosovu da će Marko Đurić, Ivan Jakšić i Vaso Gujić sa tim i tim dokumentima u tom i tom automobilu sa vozačem Ivanom Jakovljevićem doći na teritoriju Kosova. U potpisu Tamara Naunović, Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Uzgred, moram da vam pročitam dogovor o zvaničnim posetama prihvaćen od obe strane, kako glasi. 72 sata je potrebno ako idem ja na Kosovo i Metohiju, a ne ako ide Marko Đurić. Za Marka Đurića je potrebno svega 24 sata. Ja da sam podneo zahtev, morali su da mi izdaju dozvolu 72 sata ranije. Za Marka Đurića vredi samo 24 sata. Pročitat ću ovo. Obaveštenje. Ovde se ne traže dozvole, pošto mnogi srpski političari vole da lažu, mnogi srpski mediji vole da lažu, kao i albanski mediji što vole da lažu. Dakle, mi nikakve dozvole ne tražimo od njih. Mi njih obaveštavamo. Takav je sporazum potpisan i prihvaćen. Obaveštenje je potrebno za sledeće kategorije zvaničnika. Pod A. Prvu grupu čine predsednik, premijer, zamjenici premijera, predsednik Skupštine, ministri unutrašnjih poslova, spoljnih poslova i odbrane. Za njih je potrebno uputiti 72 časa unapred. Drugu kategoriju čine drugi ministri, potpredsednici Skupštini, direktori kancelarija vlada i tako dalje, a svi eventualni prigovori moraju se uputiti u prvi 24 sata, a oni se moraju uputiti 48 sati unapred. Marko spada inače u treću kategoriju. Svaka strana će imenovati po jednog zvaničnika koji će imati redovan i pojednostavljen pristup drugoj strani i za koga će strane dostavljati samo logističke informacije kako bi se omogućila priprema poseta. U to spadaju samo dva lica, Marko Đurić i Edita Tahiri. Sad su oni promenili Editu Tahiri, sad je Arifi ili kako se već zove. Arifi, on je stručnjak. Što se, kako? Nije važno, mnogo se pravi pametan, video sam u Briselu.
Posete ovih zvaničnika sprovodit će se tako da se unapređuje proces normalizacije odnosa ili da se pruža doprinos sveukupnom radu u kontekstu dijaloga uz posredovanje EU. Dakle, da stvari pojasnimo, Marko Đurić je u skladu sa sporazumima koje imamo potpisane sa Prištinom 3 puta pre vremena uputio obaveštenje o svom dolasku na Kosovo i Metohiju. Na to nema reakcije. Ali ni to nije bilo sve, da ne kažu da im se negde zagubilo. Dan posle toga ide druga najava, drugo obaveštenje. U 3 sata i 25 minuta u popodnevnim satima, dakle sutradan, 24. marta. Pogledajte, ista najava, samo je jedno ime dodato koje nije Marko Đurić, niti oduzimano, ponovo im se govori da žele da posete Kosovo i Metohiju. Tu se dodaje ime Nikole Selakovića. Zašto je važno, vidjet ćete kasnije. Zatim stiže odgovor Prištine 25. marta pred ponoć u 23:02. Kažu, zato što nije na vreme podneto, govori o timelinesu, mi nismo u stanju da odgovorimo pozitivno na vaš zahtev. Prvo da nema zahteva, već ima obaveštenja, nema šta ti da odgovaraš pozitivno ili negativno. I treće, lažeš da nije u skladu sa vremenskim okvirima. Na to ide naš odgovor još jedan. 26. mart u 12:13, gde i mi govorimo da ćemo u skladu sa gore pomenutim sporazumima i primenjivim domaćim i međunarodnim pravom postupiti i da će posetiti Kosovo i Metohiju. I takođe ih molimo da ne pokušavaju da izazovu korake kojima će da eskaliraju i onako tešku situaciju prepunu tenzija između Srba i Albanaca, kako na Kosovu i Metohiji, tako i između Beograda i Prištine. Interesantno, večeras u svojoj izjavi najviši zvaničnik prištinskih vlasti, Badžet Pacoli, saopštava da Đuriću i Vulinu nije dozvoljen ulaz na Kosovo zato što podstiču mržnju. Postavlja se pitanje je li teroristička država, banditska država, izmišljena država pomislila da može da uvodi verbalni delikt? Pa to bi bilo svetsko čudo. Da zabranjuju nekome ulaz zato što ih neko voli ili ne voli. To ne piše nigde u sporazumu. To nas Pacoli sad obaveštava da je njihovo objašnjenje. Sad dolazimo do suštine. Dakle, pošto smo ustanovili da je Srbija poštovala sve bilateralne sporazume uz posredstvo Evropske unije postignute, da je Srbija poštovala sve međunarodno pravne akte, da dođemo do toga šta su oni počinili. Marko Đurić zajedno sa Nikolom Selakovićem pojavio se na skupu u Severnoj Mitrovici na kojem je trebalo da govore o unutrašnjem dijalogu o postizanju kompromisa sa Albancima. Skupilo se 50 ljudi koji su mirno sedeli i slušali šta jedni drugima imaju da kažu. Pre toga mi smo već dobijali informacije teroristi obučeni u policijske uniforme, specijalnih jedinica, pošto su prvo govorili da su samo interventne jedinice, specijalnih jedinica nepostojeće države Kosovo, pošli su da pokažu kako su u stanju da zauzmu sever srpske pokrajine. To su radili uz direktnu podršku EULEX-a, interesantno je, na 2 vozila ROSU-a, na 2 vozila interventnih jedinica dolazila su najmanje 2 vozila EULEX-a. To je isti onaj EULEX koji nije zainteresovan da se umeša u istragu u ubistvu Oliveru Ivanoviću, to je isti onaj EULEX koji nije zainteresovan da nam odgovori na pitanje zašto je uhapšen Milorad Zajić. U petak sam postavio pitanje Evropskoj uniji, pošto ne znam šta bih pitao bilo koga iz Prištine,
oni su poznati kao poštovaoci pravnih normi na daleko i čuveni u svetu. Pitao sam ljudi iz Evropske unije, možete li da mi kažete zašto je uhapšen Milorad Zajić? Zašto je uhapšen? Zato ste hapsili Bogdana Mitrovića, posle 5 meseci ste ga pustili. Zašto maltretirate Srbe? Zašto mučite Srbe na Kosovu i Metohiji? Nisam dobio odgovor, jer to nije pitanje za EULEX. Ali je bilo pitanje za EULEX kako će da pomognu Albancima da utaraju strah u kosti Srbima na severu i da pokažu kako su u stanju da zauzimaju sever srpske pokrajine. Na sve to, nije im bilo dovoljno to što su neki ljudi sedeli mirno i razgovarali. Dok su nama govorili pojedini zapadni predstavnici, samo budite mirni, sve ćemo mi to da rešimo sa našim štićenicima, nemojte da šaljete vojsku i policiju na granicu, mi kažemo mislite administrativnu liniju. U tom trenutku oni preduzimaju akciju. Preduzimaju akciju širokih razmera u kojoj ta teroristička banda upada u Severnu Mitrovicu, bacaju šok bombe, počinju da tuku koga stignu, nisu tukli samo Marka Đurića, tukli su i Jovića, tukli su i mnoga druga lica, o tome će se napraviti poseban izveštaj, a govorit ću posle toga šta će Srbija po tom pitanju da preduzme. Dakle, ta banda je upala unutra i ti teroristi su uhapsili Marka Đurića. Zašto? Pa valjda zato što im je 3 puta u skladu sa sporazumom pisao pismo. Ali valjda zato što im se ne sviđa šta Marko Đurić misli o njihovoj terorističkoj državi i što se ne slaže sa odlukom većina zapadnih zemalja da Kosovu treba da se prizna nezavisnost. Tim gore po Marka i tim gore po srpske zvaničnike. Onda su uzeli pa su počeli da ga tuku na očigled svih. Mi ćemo sve snimke u narednim danima dostaviti javnosti, pokazati kako je to brutalno prebijanje bilo. Onda se ta banda terorista, kada su ga uhapsili, slikala, pošto je to valjda trofej. Mnogo su hrabri i mnogo su jaki, do zuba naoružani dugim cevima ušli i napali goloruk narod i goloruke ljude. Onda se ta banda terorista slikala svuda, pokazivala kako su mnogo uspešni, kako su velike rezultate postigli. A onda su išli toliko daleko da su ga izveli na centralne ulice Prištine, znajući da će njihovi nalogodavci, a zbog reakcije Srbije, da ih nateraju da ga puste brže, bolje i da ga vrate nazad u centralnu Srbiju, a onda su hteli da poniženje izvedu do kraja, a ne znaju kako su ponizili sebe i kako su jadni i mali. Ti bedni teroristi, njih 50 uhvatili mučenog Marka Đurića i vuku ga preko prištinskih ulica dok mu drugi teroristi zvižde. I nikakav problem. Preživeo je Marko to, preživeće verovatno i teže stvari u životu, ali mi preko toga nećemo da pređemo. Svi koji su učestvovali u otmici Marka Đurića, svi koji su učestvovali u batinanju i Đurića i svih drugih Srba, odgovaraće pred srpskim državnim organima, među njima i 2 lica srpske nacionalnosti koje su pomagali albanskim teroristima u provođenju kompletne logistike za otmicu Marka Đurića. Tu je počinjeno više krivičnih dela teških i očekujem da tužioca za organizovani kriminal, uveren sam da će on svoj posao u skladu sa zakonima Republike Srbije da radi. Takođe, veoma interesantno, da smo ceo dan slušali o tome kako se pozivaju obe strane. Pa ja pitam građane Srbije ovog puta, a šta je to Srbija uradila? A šta smo mi to nekome napravili? Jesmo mi pretukli nekoga? Jesmo mi ponižavali nekoga? Ili su oni tukli naše novinare? Tukli čoveka koji je glavni pregovarač sa Prištinom. Da mu kažu, ne sviđa nam se kako pregovaraš. Treba da budeš kao neki drugi koji nam se nude svakoga dana da priznaju kosovsku nezavisnost i srpske opozicije. Takvog hoćemo, ne sviđaš nam se ti. Je li to bio plan? Pa nije uspeo. Pozivam građane koji nas u ovom trenutku gledaju na severu Kosova
koji su posebno uznemireni. Kažu mi da su se okupili ljudi u centru Mitrovice da gledaju ovo. Pozivam ih da budu mirni i da budu spokojni, jer albanski teroristi neće moći da preduzmu ništa protiv njih. Ni oni, ni zajedno sa svojim zapadnim nalogodavcima. I ja sam to danas nedvosmisleno rekao našim zapadnim partnerima i svima drugima. Srbija nikada nikome neće da preti. Srbija je doživela brojna poniženja, Srbija ih je preživela, ali Srbija nikome neće dozvoliti da uništi njen narod. To je naša jasna i nedvosmislena poruka. Jasna da jasnija ne može da bude. Onaj ko misli da oružje može da upada bez saglasnosti Srba, a to je ono što smo se dogovorili u Briselskom sporazumu, na sever Kosova, taj krši Briselski sporazum, direktno ugrožava mir, direktno ugrožava bezbednost građana i Republike Srbije i ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji. Republika Srbija to neće dopustiti. Mi ćemo dati sve od sebe uvek da sačuvamo mir, da sačuvamo spokoj, to ćemo da uradimo, ali nikome nećemo dozvoliti da ugrozi bezbednost naših građana i ovo danas je za nas bio veliki nauk. Mi smo čekali, želeli smo da reagujemo mirno, bez jedne teške reči, kao što ja večeras to činim, osim što ćemo stvari da nazivamo pravim imenom u budućnosti. I što se nas tiče, pošto sam dobio pismo Srpske liste, mi nećemo da odlučujemo u njihovo ime. Moj savjet će im biti da hladne glave donesu odluku oko ostanka i opstanka u albanskoj vladi. To je pre svega pitanje za njih. Što se tiče nastavka dijaloga, besmisleno je danas o tome govoriti. Takođe ćemo odluke da donosimo hladne glave, uvek da razgovarate morate, ali će svi postulati i polazne osnove biti drugačije. Važno mi je večeras da građanima Republike Srbije kažem da Albanci nedvosmisleno lažu kada govore o uspostavljanju zajednice srpskih opština, kao i oni koji ih podržavaju. Nije njihov plan i nije njihova namera da bilo kada uspostave zajednicu srpskih opština. Njihov je plan da je uspostave kao nevladinu organizaciju. I to svi vi morate da znate, zato što oni misle da to mora da bude u skladu sa njihovim ustavom. Baš nas briga za njihov ustav. Onda ne bismo pregovarali ni o čemu. A oni kažu da 22 od 23 tačke njihov ustavni sud konstatuje da je delimično ili u potpunosti u suprotnosti sa kosovskim ustavom. Tako oni misle da provedu zajednicu srpskih opština kao ideju da to bude jedna jedina tačka. Valjda ta jedna tačka je da postoji zajednica srpskih opština. Ništa drugo nije u skladu sa kosovskim ustavom. Ono što je najvažnije za građane Srbije, danas je bio težak dan za nas, imali smo lep dan u Subotici, veoma težak na Kosovu i Metohiji. Albanski teroristi su želeli da pokažu svoju moć i da pokažu da za to imaju podršku zapadnih sila. Pokazali su i jedno i drugo. Hvala im na informaciji koju su nam pružili, a mi ćemo tiho, bez velikih i teških reči, umeti da sačuvamo svoj narod i naš narod na severu Kosova treba da bude oprezan, ali spokojan i miran. Država Srbija nikome neće dozvoliti da naš narod bude uništen ili proteran sa svojih ognjišta. To je sve što imam jasno i nedvosmisleno u ovom trenutku da saopštim. O svemu drugom nešto vam nije jasno. Ili je samo nevaspitanje prisutno, pa ne znam šta bih drugo rekao. Dakle, mi ćemo da nastavimo svoj posao da radimo, mi smo svoje završili, sve odredbe Briselskog sporazuma koje su se ticale obaveza Republike Srbije, Republika Srbija ispunila. Vidjet ćete, čekat ćemo godinama da ispune obaveze u zajednici srpskih opština. Godinama. Jer ljudi moraju da znaju, to nije najava za televiziju. To je težak i naporan rad, bar 6 meseci da biste tako nešto ispunili.
Ja vam kažem, njima to ne pada na pamet. I to ne pada na pamet ni onima koji su ih podržavali sve vreme i koji su danas ćutali i danas negde ispod žita okrivljavali Marka Đurića, pa pričali o tome, to je neki novi voz, pa se radujemo, eto, to je predstava, eto, to su dogovorili Vučić i Tači na privatnim razgovorima. Sicam bezobzirnosti, bezobrazluka i laži svih mogućih, ne samo u ovoj zemlji, nego i u međunarodnoj zajednici. Niti oni hoće zajednicu srpskih opština i znaju da je neće. I nemoj da nas obmanjuju uopšte. 5 godina je nisu pomenuli. Danas su je pomenuli. Da bi mogli da pokažu kako su mnogo fini i mnogo jaki. Odbio sam sa mnogim ljudima da razgovaram večeras. Sa nekima sam razgovarao. Smatrao sam da je mnogo bolje da sa nekima ne razgovaram večeras, jer važno je da sačuvamo hladnu glavu, da sačuvamo mir i stabilnost ovde i na severu Kosova, našem narodu u Mitrovici, ali i Leposaviću i Zubinom Potoku i Zvečanu i našem narodu širom Kosova i Metohije se zahvaljujem na tome što je reagovao hladne glave i na tome što su pokazali koliko vole svoju zemlju Srbiju, a mi ćemo biti uz njih. To je sve što imam da im poručim. Izvolite ako imate neko pitanje. Sanja Ljubisavljević, RTS. Sanja, izvoli. Gospodine Vučiću, kako će u buduće da se organizuju posete srpskih zvaničnika Kosovo i Metohiji i koje bi eventualne posledice bile eventualnog izlaska Srpske liste iz kosovske vlade? Da li bi tada zajednica srpskih opština bila dalje nego, ako može, dalje od ovoga što je sada? Hvala. Što se tiče poseta srpskih zvaničnika, u skladu sa svim potpisanim sporazumima, kao što ste videli, mi smo se ponašali. Uvek. Meni je interesantno da mi kažete, ali se desilo ovo. Da, desilo se. Dakle, mi smo poštovali, sve smo poštovali, a onda je neko pokušao da pokaže kako je mnogo silan i mnogo jak. Zamislite veliku silu. Poslali su magarce sa šok bombama i dugim cevima da hapse ljude koji su potpuno nenaoružani i koji su došli da govore o miru i kompromisu. I onda kažu, jeste videli što smo mnogo jaki. Pa kako na to da reagujete? Svakog od tih koji učestvovao u otmici gospodina Đurića, u napadu na Srbe na severu Kosovske Mitrovice, naši državni organi goniće dok ne budu privedeni k poznaniju prava. Svakog od njih. A pitaćemo i Pacolija, kad je on postao cenzor i od kada on verbalni delikt uvodi kao razlog za prelazak ili neprelazak administrativne linije. To s onim dervišima u Prizrenu dogovarao. S kim je to dogovarao? Na neke nove demokratske linije, nove demokratske metode. Što se tiče odluke Srpske liste o ostanku ili izlasku iz vlade, to je pitanje za Srpsku listu. I koliko znam, već večera su ih pozivali mnogi zapadni ambasadori da im govore nemojte kad vas molim i tako dalje, ali ja verujem da će oni sami doneti svoju odluku bez bilo kakvih pritisaka, bilo čijih pritisaka koji dolaze sa strane. Kakvu će odluku donesu, to je na njima. Verujem da će razgovarati i sa mnom i sa svima drugima da vidimo šta nam je činiti. I sve odluke moramo da donosimo hladne glave. Samo ljudi u Srbiji ne treba uopšte da budu uplašeni. Nismo mi onoliko slabi koliko se to nekima čini. Osim što mi svoju snagu nećemo da pokazujemo. Pustit ćemo ih da se sile, pustit ćemo ih da misle da su mnogo jaki i da pokažu kako su uspešno uspeli da pretuku jednog čoveka nenaoružanog, golorukog, inače fizički slabog i nezainteresovanog za bilo šta slično. Tako da čestitam vam, veliki heroji, mnogo ste snažni, mnogo ste jaki. Polako, tiha voda breg roni. Vidjet ćemo kakav će rezultat na kraju da bude. Vi znate da ja volim ono što na semaforu piše na kraju, a ne da li ćeš da dobiješ crveni karton i da budeš mnogo jak u 29. minutu. Izvolite, ako imate još... Izvolite, Filip Čukanović, O2. Filipe, izvoli. Znači, šta se dešava sa Nikolom Selakovićem? Da li je i dalje na Kosovu ili je krenuo ka Beogradu? To je posebno licemerje. Pogledajte ljudi. Pogledajte šta su oni uradili. A što nisu uhapsili Nikolu Selakovića? To je bilo sledeće pitanje. Pa, to je moje pitanje. A što niste uhapsili Nikolu Selakovića ako već poštujete zakone banditske države?
Što znači nema nikakvih zakona, nema ničega. Čisti banditizam. Ne sviđa nam se Marko Đurić. Eto, baš nam se Marko ne sviđa. Marko nam se ne sviđa zato što je on protiv nezavisnosti Kosova i ne pada mu na pamet da to podrži bilo kada. A izgleda je nešto u petak kad je bio sa mnom u Briselu, suprotno onome što ovdašnji mediji pišu, rekao nešto naročito što im se nije dopalo. I sad vas ja pitam, o kakvim zakonima vi govorite kad ih tako arbitrarno vršite? Oni su imali nalog, samo privedite Marka Đurića i nikog drugog. To je jedini njihov nalog bio. Da pokažemo šta je to, kako i na koji način možemo da ponižavamo Beograd. Nije nam lako, pretrpeli smo teške udarce, izdržali smo, izdržat ćemo i teže. Ali mi ćemo da gledamo političkim sredstvima da vratimo, pa ćemo da vidimo ko će da bude uspešniji. Da li ste razgovarali večeras sa Vladimirom Putinom? Ništa i ni sa kim neću da govorim sa kim sam razgovarao i sa kim ću da razgovaram. Lakše bi mi bilo da vam listam listu sa kim nisam hteo da se čujem i s kim neću da razgovaram. Nešto nisam zainteresovan, posle svih njihovih laži. Izvolite, Ranka, izvoli. Gospodine predsjedniče, kako će da se osjećaju novinari dole? Rada Komazec, naša koleginica, je udarena... I Radu su udarili. Nisam to dobio u izveštaju. Sejv od puška je udario u Gde je stomak. Bata? Tražite od Gašića izveštaj za Komazeca. Ja sam čitao samo zvanične izjave, zvanični izveštaj, nisam... Odletela je na jedan auto i udarila se i posle me pozvala i rekla mi da ovo kažem. Rado, ako gledate, veliki pozdrav od mene i ako nešto možemo pomognemo i mnogo mi je žao. Tukli su i novinare TV Mosta, tukli su novinare RTS-a. Banda jedna, znate, šta da radite? Hvala. Banda podržana od zapadnih sila koji će uvek da kažu da su dve strane, a kad ih pitate a šta je naša strana, ne znaju šta da kažu. Ja čak nisam hteo da povlačim argument da kažem da je Kosovo i Metohija naša teritorija po našem ustavu i da mi nikoga ne treba da pitamo ništa. A sam rekao, evo, mi smo poštovali sporazum, dokazao vam da smo mi poštovali sporazum. Daćemo vam sve mailove da smo mi čak i taj sporazum poštovali u potpunosti. 3 puta ponovili obaveštenje. I nije bilo dovoljno. Moralo je ovo da se izazove. 3 puta ponovili obaveštenje. Ali šta ćete? I onda kad, znate, izubijaju dečka, maltretiraju ga, šikaniraju, pogledajte te jezive fotografije iz Prištine, onda izađu, eto, pozivamo na mir, na stvarno. Hoćete vam kažem na koga me to podsjeća, ko istu takvu rečenicu izgovorio. Preterao bih malo ako bih ga poredio sa takvim licima. A davno smo zaboravili na te osobe. Koliko je 73-4 godine prošlo od tada? I mislim da je posljednje pitanje Studio B, izvoli. Pozdravite Radu. Rada je krajišnik i živala na Kosovu i Metohiji i ona je jaka, snažna, izdržat će. To kažem, Rada je došla sa novinarskom knjižicom. Ih pokušala da uvede... A šta njih briga za novinarsku knjižicu, ne znaju oni šta je to. I obratila im se na albanskom. Na albanskom im se obratila, pa tim gore po nju. Oni su na albanskom urlali i psovali, sramota me da kažem šta su govorili. Kao Ranko. Šta sad da vam kažem, osim što kod mene je samo nezadovoljstvo i ljutnja sve veće, bolje da prećutim. Izvinjavam se, Rado, što se to dogodilo na teritoriji naše zemlje koju mi ne kontrolišemo. Šta da radite kad imate posla sa banditima? Studio B, izvoli. I to međunarodnim, dobro organizovanim banditima. Da li nakon svega što smo večeras videli možemo uopšte računati na spremnost albanske strane na kompromis? Ma ne. Pa ja sam to rekao i posle četvrtka, petka. Oni su sve vreme lagali, oni nikada nisu bili spremni ni na kakav kompromis. Oni su sve vreme samo čekali jednu stvar, kako će Srbija da bude u teškoj poziciji, u teškoj situaciji, da bismo mi priznali nezavisnost Kosova. Nema ništa od to posla, kraj priče i to je sasvim jasno. Dakle, oni nikada ni jednog sekunda, pošto im čitam ove izjave, gledam kako se iživljavaju i Veselji, i Haradina, i Tači, i Pacoli, i Hodža, i nema ko to ne radi. Samo napred ljudi, pa kaže, ma uzeli bismo vam mi prešli, i to vidim sa oduševljenjem primljeno kod nekih naših opozicionara i nekih nevladinih organizacija, čak i nekih novinara, čestitam im na tome, toliko valjda vole svoju zemlju. Kaže, pa mi bismo
Voleli da uzmemo Preševo, Bujanovac i Medveđu, valjda Medveđu, pošto ih je tamo 7%, šta bi radili da ih negde ima 9%, na primjer, pošto i tih 7% sam ih častio, nema ih ni 7%, da znate. To sam dodao, dakle, da ljudi ne misle da je Medveđa albanska ili ne znam šta već, ni u kom smislu, dakle, ali nemamo šta da damo. Moj odgovor je, hvala vam na informaciji, mi vama imamo još manje nešto da damo. Pogledajte Ustav Republike Srbije i vidjet ćete šta u njemu piše, pa pogledajte šta od toga možemo da vam damo, ja vam kažem ne možemo ništa. Hvala, srećan rad i još jedanput moj veliki pozdrav za naš narod na Kosovu i Metohiji. Srbi, držite se, nemojte da brinete, sačuvat ćemo mir, a oni koji misle da smeju da vas napadnu, ne smeju da vas napadnu, budu li se usudili da vas napadnu, bit ćete sigurni. Hvala vam najlepše. Hvala predsjedniče, dragi kolege, hvala vam. Ovim je večerašnje obraćanje završeno.